A veliki stand-up show koji će okupiti neke od najpopularnijih stand-up komičara iz Srbije, ali i regiona, tradicionalno i ove godine će biti održan u Kombak dvorani 4. decembra, 20 sati i 30 minuta. Učesnici su popularni priznati stand-up komičari iz Srbije, Srđan Jovanović, Srđan Olman, Aleksandar Perišić, Andrija Dabanović ili Dabanović, s obzirom da dolazi iz Crne Gore, koji će doprinati dakle, da u večeri komedije na sceni Kombank dvorane zavladaju dobro raspoloženje, smeh, pozitivne vibracije i kako sad zasmejati narod, čak i onda kada nam nije do smeha, govori i otkriva koliko je to lako ili teško. Srđan Jovanović, kako da najavim stand-up komičara? Molim lepo. Pam, pam, čao. Ovo je bila najava kao za UFC. Izvoli, sedi. Pa molim lepo, ne dolaziš ti svaki dan? Ne dolazim, zato što vas je teško naći. Znaš, malo, došao je vozač, srećom, ovde, moje gore list. Znači, Crnogorac je došao po mene da me proveze kroz Beograd i evo, stigli smo. E, već si me nasmejao, čoveče, kako? Znaš kako, ovaj divni čovjek koji mi preti tamo... Kaže, moramo distancu da držimo. Da držimo distancu. Možeš da sedneš između dva jastuka. A između ova dva? Ali ovo nije... A dobro, evo vidiš. Evo šta ti je uživo televizija. Ja sam mislio između ova dva. Logično mi je bilo dva iste boje. Znaš, ali distanca... Ovo je za male kukove. Pa zato smo to napravili. Znaš, pa moramo sve, kao i vi u Kombak dvorani. Distanca. Drži se distanca, jes. Moraš da budeš sam si na sceni. Oprosti, ja sam dosta ovako da krenuo. Gde si, mla, mla, mla. Uopšte mi ne smeta pravo da ti kažem, ali javljaju iz režije, moramo, kaže, da držimo distancu i to. Ovaj čovjek je opasan, već mi je pretio. Moraš da budeš smešan kad uđeš tamo. E, pa stvarno, kako je ovaj kad ti kažu moraš da budeš smešan, odnosno, kako je biti stand-up komičar, izvini, moram, ovo sam spremala da kažem, kako je biti stand-up komičar i zasmejavati ljude u zemlji koja je, shvati kako hoćeš, smešna. Pa da, tragikomedija koju mi živimo iziskuje, znaš, pogotovo kad je u ovom mom slučaju bilo ili smešan ili gepekovanje, znaš, pa bolje daj neku foru, ili tako? Eto, skloni taj nož, molim te. Mislim sam u smislu u Srbiji koja ipak ima duha, ima nekako taj... Pa ima, da ti kažem, ima. Ovi krajevi, ja čak ne bih samo se ograničavao na Srbiju, tu je i Crna Gora, i Bosna i Hercegovina, Hrvatska, pa čak i Slovenija, iako važi to pravilo, Slovenci nisu duhoviti, također i Makedonci, znači to među komičarima, te barijere se brzo, kako da kažem, uklanjaju. I ono što je važno, iste stvari su nam smešne. Znači da je jedan taj duh nekako nas veže, da je to nešto, neko zrnce koje imamo ovde zasejano kod nas i humor nas i održava. Ja mislim da u najtežim vremenima ima neka tema za koju ljudi kažu, nemoj s tim da se šališ. Pa šala nikog nije ubila. Ubilo je nešto drugo, znaš. Naravno. Nije šala ta koja može da povredi baš... Na taj način. Danas smo pričali o sueverju i mnogi ljudi kažu ko se zadnji smeje, posljednji se smeje i ostalo, nemoj se smejati puno, poslije ćeš plakati i tako. Jel veruješ ti kao stand-up komičar u to? Ne, nikako. To da je tačno, mi bi umrli od gladi. Znaš, ko se posljednji smeje, taj malo sporije kapira, verovatno, znaš. Za njega treba pričati sporije, ali upravo mislim da je smeh lekovit, smeh je nešto što... Čak i neke stvari, evo, pričala je, slušao sam vašu gošću, pa je pričala kako utiče ovo, kako utiče ono smeh, isto tako utiče pozitivno na organizam. Jača imunitet. Jača imunitet, bukvalno jača imunitet, tako ne treba mračiti. Znam, Srđane, ali nisi mi odgovorio na moje pitanje, odnosno ja nisam razumela da li je onda tebi teže ili lakše u ovoj zemlji i regionu biti stand-up komičar. A znaš kako, to je dosta filozofsko pitanje, tu sam se rodio, tu rastem, koliko sam izrastao, jel? Tako da, hoću da kažem, ne znam, drugačije jeste nego... Da bi je to krenulo, onako, pošlo za rukom? Da, evo, ja sam u 2009. kako sam krenuo u tu priču i... Znači, stand-up komedija je jedna divna pozorišna forma koja odmah ti da odgovor na pitanje, je li to dobro ili nije. Ispred tebe su živi ljudi, ti sad njima nešto pričaš, ako nema smeha i reakcije, ti u razviru negde mašiš suštinu, znaš. Nije neka sad monodrama u kojoj ti možeš da pričaš nešto tužno, ljudi onako kamenog izraza lica otprate. Pa eventualno na kraju. Neki aplaučić, tako je, ti honorarčić u džepić, kući kaš, ja sam veliki umetnik. A ovde ti odmah moraš nešto što si sam napisao, nešto što si smišljao, da preneseš tim ljudima i da to bude i edgy, da nije baš onako sve veselo, a da opet ima i taj moment, smeh, razmena energije. Evo, baš sam pre
dve noći, znači četvrtak uveče, posle 4 meseca ima uživo nastup u Rumi. I to je, pa, zaboravio sam koliko je divan taj osjećaj kad su živi ljudi ispred tebe, kad ti pričaš sa njima, kad je ta razmena energije. Znaš, stvarno je onako bilo... I bilo je smeh i bilo je aplauza, to mi reći. Bilo je smeha i aplauza, dobro, to se... Pa da ne budem lažno skroman, to se na mojim nastupima i očekuje. Znaš, niko baš nije došao da sluša moju vremensku prognozu. Pa sigurno, to ti pričam. E sad, četvrtog će biti veliki stand-up show. Da li to znači da ćete, kako ja to zamišljam, nisam, bila sam samo na stand-up komediji kod Darka Mitrovića, naše kolege, ali da li će to biti od do je jedan, pa drugi, pa treći, ili ćete imati svi zajedno show? Ne, da, to je dobro pitanje. Mi smo to, već smo imali takve neke nastupe grupne. Ja sam se tu još ranije dobrovoljno prijavio da budem voditelj večeri, što znači izaći ću ja, najavit ću veče komičare, 5 do 10 minuta sam ja sa svojim šalama, pa najavljujem prvog komičara, pa posle toga opet izađem ja, jel? Pa opet pričam jedno 5 do 10, pa drugi komičar, pa opet malo ja, pa treći komičar i na kraju, nećete verovati, opet ja, koji zatvaram to veče opet sa nekim šalama, humorom. I to onda ima jedan percepcija ljudi onda da je to neka pozorišna predstava, što jeste u suštini. I tako smo radili svojevremeno i Srki Olma, Neša Bridžis i ja, obiđu smo dragu dijasporu po Nemačkoj i Austriji naše ljude i taj princip je jako dobar. Odlično, i ljudi vas vole i vole vas i u ovoj ekipi i nekako oživljavate, da kažem, tu stand-up scenu. Ok, sve je stalo u nekom trenutku zbog toga, zbog čega je stalo, svi znamo korona, šta znam, ali čim sam čula da se vraća to u Komak dvoranu, bilo mi je drago, znam da je to nešto što ljudi tek počinju da doživljavaju u takvim prostorima. Možda je ranije to bilo u kafiću, da me ne shvatiš pogrešno, ali je bilo za neki odabran soj ljudi, a sada stand-up show se radi u ozbiljnoj Komak dvorani. Tako je. Znači ti ipak to što radite sada već, da kažem, oživljava. Ja ne znam, možda imam pogrešan utisak. Ne, ne, odlično, na pravom si tragu. Evo, recimo, ja sam svojevremeno radio Indeksovo pozorište, 2 predstave posljednje koje su oni radili i nekih 15 nastupa smo imali u domu sindikata. I tad sam pomislio kako bi bilo divno da imam nešto svoje što sam ja napisao i uradio pred ovolikim brojem ljudi. I tad mi je negde isinulo, to je neka 2006. 7. 8. godina, da bih ja mogao da se bavim stand-up komedijom. I krenuo sam od 2009. skromno od Bite Fart kafea, pa sam onda 5 godina igrao to u Zvezdara teatru na pozorišnoj sceni. Što jeste dodatni, znaš, u klubu i kafiću ljudi su slobodniji. Poručuju kafu, automat šušti, sve se to čuje u pozorištu. Oni očekuju ipak taj četvrti zid. Ti kad se njima obratiš nešto, ja sad vidim, ti si osvetlio svoju glupu facu mobilnim telefonom dok ja pričam na sceni. To možda u nekoj pozorišnoj predstavi neće izazvati glumca da ti se obrati, u mom slučaju hoće. I sad onda odjednom taj proklinje dan kad je otvorio, uzo račun, uopšte i uzo telefon, smeju mu se svi, znaš. Da, pa znam. Nepristojno. Tebi smeta što ja malo ovako gledam, šta ću da te pitam? Samo izvoli, gledaj. Ne moraš da gledaš, dakle, razgovor teče, pa da, da. Dobro. Hoću da kažem, i onda mi je taj cilj da se dogodi, da sam na sceni stand-up, da izvodim stand-up komediju u dvorani Doma sindikata, mi se ostvario. Doduše, ajde, tu su još neka trojica pored mene, ali ne možeš baš da biraš sve u životu. Delimično ostvaren san. Tako da, i mislim da jeste to za nekako humor jeste za najšire narodne mase. Pa dobro, da. Rekao si još trojica pored tebe. Kako to izgleda kada ne nastupate, kada se nađete vas trojica? Pa ajde, kažem, i na toj svoju vremena na probi, ili tako? Ali, pretpostavljam da je to šala šalu stiže. Ili ste vi privatno potpuno drugačije? Drndađije, što bi rekli, da ne upotrebim neki teži izraz. Da, ima glumaca koji su privatno potpuno drugačije od onoga što su. Ima. Ja sam to iskusio i na svojoj koži sa nekim dragim. Recimo, evo primjera, kao klinac sam obožavao Nikolu Simića. I u jednom momentu počeli smo da igrali smo zajedno u jednoj predstavi u ateljevu. On me predložio za Bubu Uhu. Dobro. Onu staru, čuvenu, koja je od 71. diplomska predstava Ljubiše Ristić. Ja sam 10 godina proveo sa Nikolom u Bubi Uhu i shvatio sam, ja sam mu rekao jednom prilikom, pre Niđo, mnogo ste teški. Jer on toliko, on je sveo, ono što je fascinantno meni, što sam naučio od njega, sveo je komediju na matematičku preciznost. Sine, nemoj šta ga mrljaš, sine, odmah kazi, pa... Ja kao, dobro, okej, i u pravu je bio.
On čak mi je i dolazio na stand-up komediju Zvezdara teatar i onda je počeo, iako taj žanr njemu nije bio poznat, nemoj sine, ono, znaš kad gleda, to ti je bez veze, nego pokaži, odigraj ga burazeru. I ali ima tu težinu, znaš, često misle, on sad sigurno baca fazone i kad ovako sad mi sedimo, ali da glumac aj nešto smešno, svašta će da ti kaže. Jeste. Tako da ima tih glumaca, kod komičara je to, mi se svi trudimo, onako volimo jedni druge i rado nastupamo zajedno i kad nas puste tako žene i porodice na ekskurziju, mi smo onako kao deca, željni svega, daj ovo, daj ono. A kako će izgledati, dobro, tvoj show? Ajde, sad mogu da pričam sa tobom, pa onda mogu da... Koja je radnja, ili je to nešto iz tvog... Pa nema, da, to su teme manje više sve... I pišeš tvoj scenariju, je li tako? Da, svako piše svoje. Za sebe, da. Da, evo recimo, samo ću ti reći da sam imao sad to prethodni, poslednji nastup, to mi je sveže u glavi u Rumi, gde čovek stoji ispred mene, i ja sve što pričam, on se prepoznao, tačno, pa to je i moja žena. A sve govori na glas? Pa na glas govori, razumeš, i mi komuniciramo tu ceo nastup. Čovjek je inače ispratio sve komičare koji su dolazili, odličan je, odličan publika, nije onda je ometao, mislim sad to, ali sve, znaš, to klimanje glavom je u stvari potvrda, razumem, brate, šta pričaš i meni se to dešava. Tako, ja pričam o odlascima u Ikeu sa mojom ženom, znaš, naravno da je to gomila muškaraca. Ajde malo nastavi, pričaj mi. Pa ostavio bih to za, ali eto, prosto samo zamisliš onu scenu kad dođeš pa sretneš te muškarce koji ispred sede sa cigaretom u ruci, onako očajni su i kao, koliko ti, brate, meni je ovo 9 sat. A je, to je to kao, a moja još nije stigla do donjeg sprata ovog gde se poručuje, samo onaj izložbeni deo je pregledala. E, i onda ta iskustva se skupe iz života i mi rado pričamo ljudima o tim stvarima. Znaš, nekad kad pomisliš, mi izbacujemo neku svoju intimu pred 1000 ljudi, još nam plaćaju da mi to izgovaramo, malo jeste čudno. Jeste, ali je dobro, pogotovo kad dođe ta reakcija, feedback, i koji je isti, koji je prosto lepo ti je, očekuješ ti da bude tako, ali ti uvek lepo jer je to potvrda da si ti uradio super stvar. I samo sad ne znam otprilike da ocenim koliko ti zapadaš u neki, da kažem, s obzirom da je stand-up komičar taj koji piše za sebe scenariju i sve, on je glumac, i scenarista, i reditelj, i sve je na sceni. I stvarno je to jedna kompleksna slika tebe, jednog jedinog Srđana Jovanovića u svemu. Ali razmišljam koliko ti upadaš, da kažem, u neke momente, kako sad ovo da završim. Ti bar sat i po vremena moraš da ispišeš scenarij. Koliko ti treba da bi jedan taj show ti napravio, smislio, sve to? Da, pa evo... Mesec, dva, kako? Uf, evo, sad ću da ti kažem. Znači imaš prvo taj period pisanja. Da. Sam si, kopaš po sebi i izbacuješ to na neki papir. A opet da nas zastareva to. To je sa vama problem. Tako je, vremenom taj materijal... Jer šala se brzo širi. Dobro, šala se brzo širi. Jeste. Sad, sreće u nesreći je što ne umeju ljudi da tako lepo prepričaju i objasne suštini, pa kad neko priča o čemu je pričao, pa pričaju ono kad... Pa mu dođe ono kad je, nema, nemoj! Ali tu se ljudi smeju, super! Nije baš neka reklama, ali nije šala otišla u nepovrat. Ali ja sam za ovih... 12 godina, koliko se bavim skoro stand-up komedijom, da ja to pišem nešto, izbacio dva celovečernja po sat i po i još jedno sat i po koje sam ubacivao, izbacivao, koje je otišlo možda i 2 sata i pisao, i evo sad već imam pola materijala za neki novi show, vremenom, da, prerastao sam sopstveno u prvu predstavu, planiram da je u nekom momentu sad snimim, okačim na YouTube da ljudi vide. I da bude sa datumom i to je to bilo tada. Tako je, ovo sam igrao toliko od Vardara do Triglava, toliko puta, pošteno, pa kome se to dopada, zahteva, osim, i onda kad ti napišeš pa ti deluje da je to smešno, pa izvedeš prvi put pred publikom, a oni te gledaju kao da su Mađari, a ti pričaš na srpskom, a ne znaju srpski. Ali to se dešava ili? To se dešava, recimo, kad je prvi put napisan tekst, pa sad ako imaš, i naravno ne možeš baš da kreneš sa sat i po novog, nego je to 20 minuta, pa ubaciš u sklopu nečega, pa još 20 minuta, pa ovo mi je prošlo, ovo mi nije prošlo, ovo mogu da razradim. I onda ta predstava dok se razgazi jedno 30-ak izvođenja, onda je ona zaista za gledanje. Naprimer, kolega Srđan Olman je izbacio predstavu Šta nas je snašlo, koja govori o koroni i o ovom vremenu. Mislim da će delove te predstave izvoditi u Kombanku sledeće subote, 4. decembra.
I baš smo pričali skoro, kaže kako mu je to prvo, drugo izvođenje, gledao je neki snimak, kaže pa to je užas, to pola nema od ovoga što je vremenom nastalo. Da. I što češće igraš, više si u formi, jel? I onda to raste, taj materijal, i doživljava u nekom momentu taj oblik gdje ti kad gledaš, kaže kako ovaj čovjek ovo sve, a stoji godinu dana rada iza toga. Pa eto, vidiš. Dakle, 4. decembra. 4. decembar, Kombank dvorana, 4 stand-up komičara, za garantovanih 2 sata smeha, mislim... Pa ti, čovječ, pa ti si voditelj, gledaš u kameru, sve pričaš umjesto mene. Da, da, sve, dobro. Sad idemo, imamo, dakle, još malo, idemo na reportera na ulici. Ne, ne, ne idemo na reportera na ulici, nego dolazi nam... možeš da nam doneseš, Jano? Ima, napravio nam je kokos, kolač sa kokosom. Voliš kolač sa kokosom? Volim, ja sam malo pre gledao onaj kiseli kupus, počeo sam da ližem ekran tamo u hodniku. Ja sam ti posljednje 3 godine... Pa onda, može, slobodno nam donesi da probamo. Pitanje za dragog kuvara, također mog kolegu, ja volim da kuvam, pogotovo što sam posljednje 4 godine potpuni biljojed, znači vegan. Dobro. Da li nema nekih mlečnih? Ima mlečnih. Daj kupus. Ima kombinacija ovih kuglica koje nisu mlečne. Bravo. Pa hajde, pa ćemo zajedno. Znaš ono kako na televiziji, samo da vidimo, ne moraš sve da probaš, pravi se da si znaš. To sam bio u tim emisijama, znaš, ja krenem rukom, gdje si pošao? Znaš, nije to za tebe, to je za gledalce da vide. Ima još gora varijanta, kao sad posle sve to vratimo. Da, znaš. Nije to, naravno. Ti uzmeš jabuku plastično. Nije to, naravno, ali bit će nešto po tvojoj želji. I naravno, moramo da poštujemo sve, pa i glumci moraju da se hrane, kako bi se reklo, zdravo, da sve izdrže. Tebi treba energija, ali tako? Ja nisam toliko zbog zdravlja ušao u veganstvo, više zbog ljubavi prema životinjama. Tako da, zabluda je da vegani moraju da se hrane zdravo. I pita s pečurkama, pita s krompirom je veganska. Jo, dobro, naravno, naravno. Ali održavaš liniju svaka ti čast, Srđane. Pa, vežbam, trudim se. I vežbaš? Pa moram. Sve? Znaš šta, imam 2 dece, 6 pasa i mačku. Ja konstantno nešto negde nosim, unosim, iznosim, skupljam, znaš, tako da... Ti možeš da nam dođeš i u rubriku Pet Friendly koju imamo, da znaš samo... Ja sam i za Beogradsku kroniku da me snimaju kao specijalni služba, ali misli o psihijatriji. Za ljubimcima, ne, misli za ljubimce, zato što svaki put nam dođe neko pa onda o svojim ljubimcima priča to, jao, molim te, Jano, Jano Sić, pogledajte ovo. Sedi malo ovde zajedno sa mnom, molim te da tako završim. Evo, šta sad imaš, Srđane Jovanoviću, stand-up komičaru, da nam kažeš? Imam da vam kažem, ti si bolje prošla bar vizualno ovako, ali da ti kažem, s obzirom da niste očekivali da će neki biljojed da vam dođe, iskreno, ja i obrok dobih, dragi gledalci. Da nam budeš snažan 4. decembra u Kombak dvorani, posle toga šta ide? Posle toga od nastupa je... Molim te, priča nešto da probam. Ne znam, pa i mi dušu imamo malo da se opustimo. Ide nova godina posle toga. Dobro, stvarno, ne, ozbiljno, gde ćete da nastupate posle? Priča nešto da zagrizam. Da, ja mogu da jedem, baš mi briga. Dakle, dragi gledalci, možete me vidjeti posle ovoga 22. u Cineplexu u Novom Sadu. Arena Cineplexu u Novom Sadu. Moj solo show Mikrofonija ili ti Mikrofon i ja, jer to je jedino što će biti na sceni, dakle Mikrofon i ja. Do tada ja ću pojesti ovo divno ovdje što sam dobio, evo molim kameru. Da... Ne znam da li je komedija, ali kada neko kaže, jel imaš li ti taj osjećaj, Jano, kao kako je bilo, kako je parče, pa prokomentarišeš dobar, bolji, pa nije ono najbolje, nego Da, to je to. E, to je ne, pazi, to. Već na oko deluje... Samo se ti služi. Hvala ti mnogo na ovom gostovanju danas. Hvala vama. Vidimo se u Kombak dvorani, što se kaže, na tvom terenu. I dođi posle da najaviš nešto sljedeće. Slobodno izvoli. Dakle, dragi gledalci, dođite sljedeće subote. Karata još uvijek ima. I ono što hoću da kažem, nisu potrebni nikakvi zeleni sertifikati. To su javili iz Kombak dvorane. Držat će se, bit će nekog rastojanja. Dakle, mere se poštuju. Evo koji mi što smo ovdje na 16 metara. Mere se poštuju, mere se temperature. Da. Rana vodi računa o tome. Evo ja ću da dodam. Hvala još jednom. Hvala Jano tebi. Hvala. Ovo je preukusno i mnogo je zdravo i fino i zgodno i super je što si se snašao za sve goste. Vidiš, nisam znala da je Srđan Jovanović vegan, a ti je spremio to sve. Ima veganska ishrana kod tebe. Ona crevca na žaru, znači nisu za mene. Ognjene. To je posle emisije. Moram da pozovem Ognjena i nadam se da ga vidim uskoro. Ognjena Nestorovića koji seda u prvi red.